čiji nas je poslednji nastup na Svetosavskom balu upravo u ovoj sali sve ostavio bez daha. Predstavljamo vam dečiji crkveni hor Anastasija, koji će nam za ovu priliku izneti stajanje kompozicije Neka sja uvek sunce i Tamo daleko. Pozivač ansambla, veroučitelj Vladimir Rajić, dirigent Milica Dosković. Molim vas za još jedan buran aplauz za naše najbolje.